negativne tendencije. Ali ako gledamo na godišnjem planu, razloga za zabrinutost nema. Ili će to da se učini svesno, ili će to da se... Znači, cene su umeđu vremenu, oni su ostali na onom nivou prethodno revalorizovanom, a posto pali dole. Sad će oni dobiti tih 6%, a cene i dalje idu gore. To pravi da je. I prvo vreme će možda čak meso neće poskupeti, nudit će se jeftino jer će da se 50%. To je to. Okay, hvala. Tom sa nekim prihodima i tako da. Onda to zatvara inflaciju. A to je procena koliko državi budžetu treba... Cipo naše. Sve kažu, a ovo godine iskuplje najzačinu. Financija da će biti teško naći novac. Na različite načine se pokušava, pričalo se o tome da se do kraja godine samo ukazuje na ozbiljnost.